Kako da nađeš devojku za 7 dana? Kako to nesvarno zvuči za vas koji ste sami, usamljeni i dosta me bezuspešnih pokušaja i konstantnog razmišljanja o tome ili ste možda već odustali. To apsolutno nijedan muškarac ne sme sebi dozvoli da odustane od toga da nađe devojku. Ako želite da iskoristite ovu priliku, morate da čujete ono što imam da vam kažem. Moja metoda, majstorstvo sa ženama je sve što vama treba. Jednostavna je, praktična i dokazana. Više od 1000 momaka je već iskusilo uspeh. Zašto ne biste i vi kada već postoji način. Svi ti momci su samo pratili jednostavna uputstva. Pridružite mi se na 3 potpuno besplatna predavanja online, uživo, 22., 23. i 25. jula. Da biste osigurali vaše mesto, napišite ja hoću u komentarima. Samo oni koji se prijave će dobiti priliku da dobiju ove savete besplatno. Ne dozvolite da još jedan dan prođe da ste sami, jer svaki muškarac zaslužuje da ima kvalitetnu devojku pored sebe, a to možete postići ovom metodom. Preuzmite kontrolu nad svojim životom i iskoristite priliku. Želite li devojku? Onda se prijavi i osiguraj svoje mesto. Samo upisani će dobiti besplatne savete kako da nađeš devojku za 7 dana. Vidimo se uskoro.